Dobre knjige Beograda jesu jedna od naših tema. Svežu imamo upravo pred nama. Kolega snimatelj će vrlo brzo da je slika, kako biste i vi videli, kako izgledaju korice, a sadržina već možemo da naslutimo. Sto senki nad Beogradom, nešto drugačija priča, možda i ne o Beogradu, a već potvrđen pisac Aleksandar Diklić, dakle omiljen među Beograđanima, svetom takođe, hroničar vremena u Beogradu, nekada, a verujemo i sad, i sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje vas našao i pozdrav svim gledalcima. Hvala što ste došli, hvala što si došao, ćemo na vili na ti. Naravno na ti, zato što se i znamo i poštujemo tako dugo već. Hvala puno, a hvala tebi što si došao pred Beogradsku promociju koja počinje u 18 sati u SKC, ali tako, u knjižari Delfi. Da, da. Pa možemo da iskoristimo, pozovemo još nekoga, ali me zanimaju tvoje impresije u ovom trenutku i tvoje osjećanje kada knjiga sad počinje da živi svoj život. Pa, pre svega to je jedno rođendansko raspoloženje, a drugo, malo je i setno, da budem potpuno opet, kao i uvek, otvoren, jer nešto što je dugo dominiralo mojim životom, perom, a pero rukom, ruka srcem, je gotovo. To je kao kad se završi rođendan, i sad je to krajnje ono lično, autorsko pitanje, šta sad, gde dalje, i na kraju, odnosno na početku, kako će ljudi koji su voleli onu prvu knjigu, kako će doživeti jedan slično štivo, ali je drugačiji žanr. Dakle, ponovit ćemo ono što sam najavljivao ranije. Ako je Beograd večiti grad bila priča o događajima i o vekovima, ovo je sad već priča o ljudima. E sad je tu, dakle, mnogo više stavova, mnogo je više priče, mnogo je više, nažalost, i politike. Mnogo je više egzaktnih priča i o ljubavima, o ostvarenim i onim neostvarenim, ali i o, nažalost, zločinima, ratovima i o njihovim vinovnicima. Ono što je mene interesovalo, to je da li Beograd privlači toliku količinu nasilnika ili možda nasilnike privlači Beograd. Šta misliš kada kažeš to? Pa mislim, u stvari, da mnogi ljudi i mnogi narodi baštine Beograd i vole ga emocijom koju mi uopšte nemamo. I mislim da je to možda i sreća ili nesreća, ali to je naš beogradski tipičan mentalitet da mi uopšte nemamo pojma o kakvom gradu živimo. Ako bi promenili taj mentalitet, on bi bio drugačiji, možda bolji, možda gori, ali svakako ne bi bio naš mentalitet. Prema tome, mi ne znamo čemu tolike armije, čemu toliki ratovi za grad u kom živimo, ali ipak, kad čovek se bar malo bavi istorijom, a to treba da činimo po novom govoru, zato što se istorija ogleda i u budućnosti. Dakle, treba da činimo jer ništa se promenilo nije. Naravi ljudi koji su osvajali Beograd su isti. Ili iste. I naše naravi su iste. Na sreću ili žalost. Naše su naravi onakve kako smo ih uspeli da ih isklešemo. Evo ja da dodam i to. Imao sam fantastičnu prošlu nedelju posetu našim ljudima u Trstu, Tršćanskoj crkvenoj opštini. U Vičenci je održana dva predivna, vanredna predavanja. I shvatio sam da u određenim okolnostima mi funkcionišemo još bolje. Ili najbolje zapravo, tamo gde se pruža šansa. I čudi me koliko je tamo život mirniji, bez obzira što su manji gradovi. Dakle, Beograd je i dalje jedan konglomerat svega i svačega. Ja pokušavam iz dela u delo da i sebi, pre svega sebi, a onda i drugima objasnim šta je to što nas veže za toliko tešku i milenijusku istoriju. Do kakvih si saznanja došao, odnosno bolje rečeno, pitanje glasi ko su likovi, ko su ličnosti koje su te intrigirale da stanu u tvoje pisanje? Ja sam mislio da su to isključivo likovi koji su preskočili zid mog nezainteresovanja. Dakle, onaj koji je bio dovoljno interesantan, eto njega na žurci. Da podsjetimo ljudi, ovo je priča o 100 senki davno preminulih osoba. To pre svega vrlo jedno čudno društvo. Nadalje, mislio sam da to nema nikakve hronologije, dok nisam dobio od našeg Alekseja Timofejeva predgovor i recenziju koju je napisao, gde je on čovjek to na naučni način sveo i video da je to perfektan presek svih nacija koje su učestvovali u našoj kulturi, jer
Da ne zaboravimo, Beograd jeste srpski grad i mi treba da se ponosimo time, ali on je u svojoj istoriji imao ogroman uticaj drugih kultura. Tako da su od vinčanskog čoveka pa na ovamo, preko opet tih čudnih Kelta, Skordiska, preko rimskog perioda, preko naravno osmanske kasnije dominacije, Austrije, da ne govorimo, i svakog doba imamo po par njih koji će nam dati dovoljnu sliku vremena, ali sad već kroz ličnu priču. Imena neka možemo li čuti? Bo recimo, možemo, ajmo da krenemo od onih manje poznatih, Aleksandar Virtemberški, recimo. Onda Maksimilijan, sad smo na nemačkom, mislim da ima čak 20-ak Nemaca iz baroknog dela. Maksimilijan II. Bavarski. Mislim, čovjek koji je u 23 godine osvojio Beograd i ne znam zašto ga je razorio i dao da se ceo narod pobije i raseli. Otkud to? Mislim, mene fenomenologija dobra i zla, kao i u svakoj velikoj temi, ne možeš da rešiš jedno pitanje. Nego jedno pitanje pokreće masu drugih pitanja i ako nemaš odgovor na neka od njih, morat ćeš da ga stekneš. Ali čini se da smo kroz sva vremena, kroz sve, kako kažem, istorijske godine i vekove, nekako stvari su manje više iste u ljudskim ponašanjima. Strahovi su slični, manifestacije su slične, neke zavere takođe. I sad šta se dešava? Pa se niko ne menja. Odnosno, hoću da kažem da isti likovi, ne likovi, ali iste osobine se sele iz veka u vek, iz milenijuma u milenijum. Imena, to je sjajno, sjajno si to primetila, dakle, imena se menjaju, ali neke stvari se u istinu ne menjaju. Ajmo da blitzkrieg, da damo dva. Gledajući, recimo, epitafe rimske, doslovce kao da čitamo epitafe današnjih nesrećnika ili nekoga koja ima tu tragediju da nekog izgubi. U tom dodiru mi vidimo da posle 17. vekova potpuno ista emocija vlada nama. Nadalje, kad su u pitanju osvajači, oni ni dan danas nisu lišeni bizarnosti, laži. A neverovatno je, recimo, ovo je vrlo interesantno. Otkrio sam da je naša iluzija o Atili Hunskom, ne samo naša, nego svetska iluzija o tome kako je to bio monstrum koji je pojao dva sina svoje u medu i tako da je besmislena, i da je u stvari plod rimske propagande, koja je bila i toliko moćna, a mi u današnje vreme znamo... Svedočimo raznoraznim propagandama i stvarima. O, da, i sami smo žrtve propagande koja je do koju godinu ranije pričala o tome kako smo mi ovde takvi divljaci, malte ne da živimo u pećinama i da smo poludivlji ljudi. Dakle... Ali tu je problem i sa ljudima koji veruju u takvu vrstu propagande i dakle sa neosvešćenosti, bez obzira kog naroda, ali očigledno da je svest na vrlo niskom nivou. Da, ali neprosvećenost nema naciju. Ti možda nađeš Skota i u sred Berlina. Pa to hoću da kažem, nema veze. A i tako tamo ih ima izgleda i po najviše. Poenta je jedna, ajde da kažemo, globalna. Šta je globalni problem nas ovde? To je što su Engleska, Francuska, Portugalija naročito i bile imperijalne sile. Oni su i naravno pomorske sile i oni su na vreme stigli da steknu kolonije. Nemačka je kasnila u svom ujedinjenju i onda kad su se konačno pod Bizmarkom... Ovo nije čas iz istorije, ne bi uopšte ljudi voleo da pamte imena, ali oni su zakasnili u ujedinjenju, pa samim tim i u pljačkanju drugih naroda i onda su rekli ovim drugima velikima: naše dvorište je Balkan. Oni su rekli sa manje ili više simpatija, to je tako. Rusi naravno nikad nisu imali simpatije za te ideje. I to je, ako možemo u političkom smislu, u dve rečenice, ne može, mislim sve da nije, to je stereotip koji se nama dešava. Ako znamo za taj stereotip, onda treba sad da vidimo gde su naše greške, jer smo ih činili i gde ih pravimo. Ima ono neverovatno smešno i meni je potpuno beogradsko, kad kažem beogradsko, to je... Za mene, bar spoj inteligentnog, ciničnog, pametnog, do te mere da niko ne može se ljuti. Tako da, po jednoj tvrdnji ili sintagmi, Bugari, Srbi vole Ruse, Rusi vole Bugare, a Bugari vole Nemce. I to se, i to je jedna neverovatna... Jedan lanac. Zvuči kao vic. Da.
ali je u istoriji često, nažalost, bilo baš tako. Da. Je li zapravo život ovih ljudi koje si ti opisao u knjizi isključivo vezan za istorijske momente ili tu ima nekih, kako da kažem, literarnih i drugačijih nota? Odnosno, dakle, navikli smo da tvoje priče imaju sve nekako ove segmente. Kako možeš da predstaviš, evo, dakle, još u par rečenica knjigu čije je večeras promocija u 18 sati? Pa recimo da je mene u emotivnom smislu naj do suza, doslovce i bez ikakvih ograda dovelo istraživanje o kraljici Natalije Obrenović. Dakle, kad pričam, ja sam mislio da znam nešto o ženama dok nisam dobio ćerku i kasnije dok nisam radio na velikoj Nataliji. Veliko je u bolu, veliko je u nerazumevanju koje je imala sa vladarem. Ona je bila kraljica. Dakle, u Beogradu nije bilo lako biti ni kraljica. Ona je proterana iz Beograda. To je priča koja u svojoj sadržini nosi možda i moj dar o beletristici. Međutim, svakako nisam se lišio emocija. Ja sam u svim tim ljudima zapravo i tražio emocije, ne podatke. Da li je rođena ona u Firenci 1853. ili 4. To može da se pročute manje više. To je manje važno. Da, i to me zanima. Dalje, recimo, jedan Aleksandar de Roko, koji je čovek umro nedavno, 1988. U 90. kusur godina. Meni se čini da on nikad nije, da je to čovek koji nije smeo da umre. Mislim, kad bi mi to mogli da biramo. Dakle, postoje veličanstvene senke i naravno da sam se klonio ovih ratobornih siledžija. Morali su, oni su učestvovali ovaj put kao gosti. Ali ovo nije ratna knjiga. Ovo je knjiga, ima, ja mislim, više od pola su umetnici. Imamo arhitekata, imamo, ja mislim, preko 20-30 nacija koje učestvuju u njemu. I, kako je Aleksije primetio, ajde da kažemo, svega 30 su Srbi. Još kratko samo, na samom kraju ovog razgovora, zbog čega 100 senki? Senka, zbog čega? 100 senki, ja smatram da neke neumirene ili nedovršene ljubavi deluju na nas kao senke. Ovo su nedovršene biografije, iz kog razloga? Beograd iz njih nije izvadio ni jednu baš kapitalnu korist. Mi ništa ne znamo o vladavini tih ljudi, o njihovim životima. Mi ne znamo dovoljno o Čiče ili Stanoviću. Mi ne znamo čak ni o jednom velikom Nušiću koji jeste slavljen kod nas. Ali ne znamo, o Skerliću ne znamo ništa. Aleksandra, o Vinaveru, tek tu čoveku, bukvalno ja se sad ježim, ljudi znaju da se non stop ježim, ponekad i zaplačem, o Stanislavu Vinaveru, ja ne mogu da verujem da naš i obrazovni sistem, pa čak i mi privatno. Molim te, pogledaj šta je Stanislav Vinaver, kako je pisao. Taj je žonglirao srpskim jezikom, pa on je Šekspir naše kulture. To su ti, ja, ne možemo prosto da verujemo kako ljudi koji nešto pišu, saopštenja, ne znam, izveštaje i tako dalje. Mi ne možemo da verujemo i da shvatimo da se od običnih svakodnevnih reči može napraviti takav monument. To je Vinaver. Ali, recimo, ja sam podsjetio i podsjećao na to da je u Beogradu bio jedan Rabindranat Tagora. On jeste ovde bio 20 sati, reći će cinici beogradski. Da. Međutim, on je ovde ostavio toliko upečatljiv trag, evo konkretno baš na Vinavera, i došao u jedno vreme u kojem je Beogradu i trebalo to. Istok, iskustvo krajnjeg orijenta, da ne zaboravimo, interesantno, on je imao razgovor sa episkopom Nikolajem Velimirovićem. Sad samo da zamislimo kako je izgledao taj razgovor. A zamišljat ćemo i pravit ćemo svoje slike u glavi dok budemo čitali 100 senki nad Beogradom. Hvala ti puno, želim ti uspešnu promociju sada, dakle, za nekih otprilike sat i po vremena. I da puno ljudi pročita ovu knjigu, dobije ovu knjigu i da ona doživi još više izdanja nego prethodna knjiga. Ja mislim da to do mene nemoguće, jer naša, da kažemo i to, još ovaj Beograd večiti grad je negde bliži se 50.000 toj cifri. To i mi koji hoćemo da znamo ili da smo up to date-ovani, teško da možemo da pratimo, jer to je knjiga koja je zauzela svoje mesto i ja više skoro da nemam s njom ništa. Piše na njoj moje ime. Međutim, dokaz da treba raditi, da treba biti odvažan i da tamo gde smo se uputili, ako neko reče, ako idemo u pravcu svog straha, da smo na pravom putu.
Hvala puno još jednom. Hvala tebi i još jedan put svima pozdrav i uživajte u senkama Beograda. Svakako.